Pozdrav. Pozdravo. Napićemo se. Snimi. Lepo ste me. E, baš je lepo, da. Samo da znaš što se sve snima. A da, proste, bolje neko drugi nego ja. E tu... Uvidiš šta radim. Čekamo da napravim koju fotku. Ajde. Video, čekaj. Čekaj, da se prokačem samo. Nećete kočiti. Jel? Jeep. Još moraš malo okrešiti, ali ja se to zajepam. Lako samo. Tu je gotovo, stigli smo. Stigli, a? A. Ali mi smo brzo ono što daš. Još malo ono, znaš kao kolina. On tam kad bi krenuo, baš ono da piće da prešli prešla za bajka.